taster. Centownik. Tu 2,4 mil prikaza pre 10 godina. Čupsnik pa da biste aktivirali. Sjedio sam kući i razmišljao šta bi mogao da odradim. Morao sam da odem kod svoje rodbine i otišao sam na odmor. Sve je bilo u redu, ali ništa se posebno nije ni dešavalo. Moj stan je bio zaključen i niko tamo nije ni dolazio, niti mi je bilo ko tražio da dođe tamo. Kada sam se vratio kući, presrećan što sam svoju rodbinu video i sve to, u mom stanu nije bilo ničega, a bilo je dosta stvari inače. Prvo što sam primetio jeste da su vrata uredno, normalno, kao da niko nikad nije ni provalio. Nije mi bilo jednostavno jasno kako i šta, ali dobro. Uglavnom, pozvao sam policiju i nakon saslušanja rečeno mi je da je u pitanju banda koja pljačka prazne stanove, to jest stanove u kojima trenutno vlasnici nisu tu. Oni uvijek koriste tu priliku da uzmu sve što im treba. A onda, nakon nekoliko dana, izbačen sam iz tog stana, jer je u papirima pisalo da više nije moj. Navodno sam ga kao prodao, a u stvari to nisam uradio. Papiri su bili podmetnuti. Ništa nije imalo smisla. Od tada sam se nazad vratio kod svoje rodbine. I ne vraćam se više nikad tamo. Moja preporuka ti je da kada odlaziš negde, sve što imaš ostavi kod nadzora. To sam ja uradio kod svoje rodbine i tih problema više nije. Instagram, Mira Pajec Band Boris Arlewicz Lubice Follow Stefan